A ti rekao malo pre, nemoj da me pitaš, jedno pitaš i... A što kao kažem, nisimo rekao, kad ti mu rekao, kad ti mu rekao, kad ti mu rekao, dobro igrice, brate, ovo, gledaj šta je igrice. O, brate. Sve ovo. A desno? A desno? A sa oba dve, a desno? Gledaj sprnići. A desno? Dobro, se gledao sam. Gledaj, da. U meni se pomijenu.